ili Pazi Srbija gleda, nešto tako. A sada Borčenzi ima reč, iako mu je malo pre bila oduzeta, mada je rekao nekoliko pametnih stvari. Nema veze, mlad si, imaćeš ti vremena da pričaš. Približi se slobodno malo mikrofonu. Ja bih da pomenem samo jedan događaj koji se održava ove subote u Centru urbane kulture, znači ulice Dečanska 14. To je neki novi prostor, CUK, Centar urbane kulture. Prostor je otvoren za novu godinu, bio je novogodišnji hip-hop festival, dosta rap glava je nastupalo, možda neko čuje to u principu. Većina je, dosta ljudi, mislim, lepo bilo posjećeno. Sad, šta je ovdje veoma bitno? Znači, subotom u 10 ujutru, pa sve do nekih 2 sata popodne, održavat će se plesna radionica. Podučavat ćemo i hip-hop i breakdance. Znači, organizacija Hip Hop Live u saradnji sa Recognize ekipom i tu Hardcore Stage ekipom organizuje prvu radionicu. Dakle, B-Boy Nezub. To neko koga treba da znamo? Tako je, znači B-Boy Nezub će držati breakdance. To je neki opasan breakdance? Pa može se reći, dečko je stvarno postigao dosta, držao je radionice na Bliskom istoku, je podučavao, proputao je u principu dosta sveta i ima iskustva koje može da prenese na naše mlade. I drugi instruktor koji će držati hip-hop je Slobodan Spalević, član tu Hardcore Stage ekipe, on će držati hip-hop. Dakle, napravili smo koncept tako da jedan i drugi drže dve radionice, znači osnovni nivo, beginner nivo. Znači mogu da dođem i ja? Tako je, znači želimo da privučemo ljude koji također nisu iz plesnog sveta, znači ljude koji su jednostavno neko ko voli ples, u principu entuzijasti plesa. Dobro. Želimo da privučemo roditelje da dovode što više mlade dece na radionice. Cena radionice su najjeftinije u Beogradu. Koliko je to, ti nama kaži pa? 200 dinara za 4 sata. To je ludilo. Znači nemaš gde dovedeš dete tu u subotu od 10 ujutru do... I 4 sata pa... I odeš, obavljaš sve poslove i ostaviš 200 dinara, to je jeftinije nego babysitterka. Evo, kakva reklama, reci kako sam ti izreklamirala. Pravite neke žurke posle toga. Da, volio bih da pomenem eto i to, pošto ima sve manje tih radionica plesnih uopšteno u Srbiji. Meni se čini da sve više i više, svake subote neku radionicu najavimo. Odnosno srede, izvinjam se. Pa imate dosta škola plesnih, ali kvalitetnih radionica od recimo inostranih instruktora. Baš su mi bili za radionice, evo, bili su mi, kako se zove, bio mi je, kako se zove, za radionice, gde si ti, čao, evo patike. Bio mi je Anđelko Anđelo. Aha, jeste, Anđelko je skoro, da. Igraonice, radionice. On je napravio sjajan događaj u Delta City-u koji je bio sad skoro. Dobro, ajde ti ispričaj, završi ovo, pa znam da je bilo dosta... Pozdrav jedan za Anđelka. Evo, Anđelko, čao. Da, pitala si me da li pravimo neke žurke. Također, subotom će da se organizuju žurke pod imenom Show Off, gde ćemo odvajati deo od ukupnog prihoda žurke za dovođenje tih inostranih instruktora i organizovanje plesnih događaja u budućnosti. Ulaz na žurku je samo 100 dinara, cijene pića u Centru urbane kulture su... Ma ne morate to sad, Dača postavio standard da mora da se priča o cenama. Pričao sam ja sa Dačom, rekao da je sve u redu. U principu pivo vam je u Centru urbane kulture 100 dinara. Ma nemoj bre da promovišeš pivo bre čoveče. Neću reći ko je. Kako sad pivo i ples, to ne ide, osim na koncertu Iceberga. Plesači piju vinjak. Dobro, vinjak. Vinjak je breakersko piće. Vinjau, kaži ti mrnjau, vijau. Mrnjau, vinjau. Mogu samo pozdravim još jednu osobu, da verovatno sluša. Ajde, želje, čestitke, još možemo. Kolega iz Hip Hop Life, Dimitrije Đekanović. Šta ima među vama? Pa u principu nas dvoje nema ništa među nama. Opasno, nema devojka ovdje. Samo što sam devojka i ova devojka. Ja i on smo u principu iza organizacije Hip Hop Live koja se eto trudi da promoviše hip hop kulturu i eto sad uspjeli smo da organizujemo te radionice i žurke i da probamo da dignemo malo ples u Srbiji na više. Dižite i samo dižite sada. Hvala ti mnogo. Ništa, hvala tebi. Borčenzi, mora da si sa Banovog brda? Ne, da, sigurno, ja sam iz Borča, ali nije zato, ne zove me zato. Nego, zato što si borac, zato što si iz Bora. Nije ni zato, to je tajna. Zato što si, da imaš bore? Zato što, pa kaži zašto sad, majku mu. Nebitno, jedan čovjek me nazvao Borča još davno, a Borčenzi sam ja to promenio. Ali nema nikakve veze sa Borčom. Pa... Ok, Koba zvrti još neko vreme, onda sa svima kažemo ćao. You stream. Ideš odmah? Ajde, molim te,